U privremenom prenoćištu za beskućnike na autokomandi usled hladnog talasa zabeležen je maksimalni prihvat od otvaranja. Šta se dešava sa novim licima koja tu potraže pomoć, koje su alternative za njih i kako funkcionišu prenoćišta za beskućnike, sve to proverava naša Teodora Vukojičić. Teodora, s obzirom na to da su popunjeni kapaciteti, reci nam da li je došlo do promene u organizaciji rada? Miloše, mi se ovog jutra upravo nalazimo u privremenom prenoćištu za beskućnike koji se nalazi na adresi Milutina Ivkovića 2A na autokomandi i ono što moram da kažem jeste da je tokom prethodne noći zabeleženo čak 52 prihvata. Dakle, svi kapaciteti su u potpunosti popunjeni, ali je važno da naglasimo da kogod da dođe ovde, dakle, niko neće biti vraćen jer je obezbeđeni su i dodatni leževi. Je sada kako funkcioniše prihvatilište tokom ovih hladnih zimskih dana. O tome razgovaramo sa Nikolom Pricom, sekretarom Crvenog krsta Beograd. Dobro jutro i hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dakle, da li je, da kažemo, šta se dešava sa tim novim licima s obzirom na to da je maksimalan prihvat zabeležen i kako funkcioniše prihvatilište tokom ovih hladnih dana? Dobro jutro. Princip Sekretarijata za socijalnu zaštitu i Crvenog krsta Beograda jeste da u ovom prenoćištu zaista svako ko dođe i ko zatraži da bude smešten, bude i smešten. Kapacitet jeste 40 leževa, ali imamo pomoćne leževe koje koristimo i za sada još uvek nikoga nismo morali da vratimo zbog popunjenosti kapaciteta. 52 noćas bilo i boravilo u ovom prenoćištu, ali je prethodnu noć bilo 53 i to je za sada maksimalni broj koji je koristio ove usluge. Naravno, kada je hladno mi moramo da se pridržavamo ovog principa zato što svakako je bolje i da budu u malo nekom prostoru koji nije toliko komotan, ali je bezbedan i topao i to je nešto što ćemo i dalje koristiti i na taj način se ophoditi prema svima koji zatraže prenoćište. Koje su, dakle, usluge koje to svi mogu da dobiju ovde? Važno je da napomenemo da je otvoren i dnevni prihvatni centar i koje je radno vreme? Tako je, radno vreme prenoćišta je od 20 časova uveče do 8 časova ujutru. U okviru prenoćišta osobe mogu da dobiju garderobu koju mogu da zamene obuću, takođe imaju mogućnost da večeraju, tople napitke, mogućnost da obave ličnu higijenu, a dnevni centar radi od 10 do 13 časova svakog radnog dana i sve ove usluge osim noćenja su obuhvaćene i tim dnevnim centrom. Što se tiče samog dnevnog centra, voljela bih da vas pitam i to da li ste fleksibilni što se radnog vremena tiče, da li je to striktno do 13 časova ili je ipak radno vreme i duže imajući u vidu da je temperatura napolju zaista niska i da uslovi zaista ne idu na ruku ljudima koji provode na ulici? Naravno da smo fleksibilni kao što smo fleksibilni po pitanju kapaciteta za smeštaj, tako smo fleksibilni i sa dnevnim centrom. Evo, rekao sam vam da od 10 časova radi, ali kolega i volonteri su već tu došli i za nekih 10 minuta će već otvoriti ovaj dnevni centar i tako da naši korisnici to već znaju. Nismo mi, moramo da imamo naravno radno vreme, ali smo apsolutno prilagodljivi u odnosu na to šta naši korisnici žele. Ono što bih vas takođe pitala jesu bezbednosne mere, dakle koje su to pravila ponašanja, da tako kažemo, šta je to što se na neki način mora ispoštovati kada se dođe ovde? Naravno, kao i u svakom smeštajnom kapacitetu mora da postoji neki kućni red. Naši korisnici već su upoznati sa tim kućnim redom. Niko ne može da uznemirava bilo kog drugog korisnika i to su neka pravila koja se zaista poštuju, a naši korisnici već jako dugo su ovde i znaju da se ophode prema ovom prostoru kao prema svom prostoru i učestvuju i u spremanju ovog prostora, čišćenju i negde su ga prihvatili kao svoju drugu kuću. Sada, da li se negde, ono što ste mi malo čas, što je meni zanimljivo bilo, jeste da kada prođete Knez Mihajlovom ili negde gde ima, da kažemo, tih beskućnika, oni vas i na ulici prepoznaju. Dakle, to su ljudi koji se ponavljaju, ali da li ima ljudi novih, da kažemo, lica koji dolaze ovde?
Da, imamo negde oko 50% korisnika koji su tu tokom cele godine, ali uvek imamo i neke nove beskućnike koji koriste ovo prenoćište, tako da iskreno lepi osjećaj kada vidite nekog na ulici ko vam se javi i znate da ste mu omogućili da barem noć ne provede na ulici i da bude na bezbednom i toplom mestu i on je zahvalan zbog te usluge. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Ja ću dakle za kraj još jednom reći koje je radno vreme privremenog prenoćišta za beskućnike koji se nalazi na adresi Milutina Ivkovića 2A na Autokomandi. Dakle, radno vreme prenoćišta je od 20 časova do 8 sati ujutru. Radno vreme dnevnog prihvatilišta je od 10 do 13 časova i dakle još jednom apel ukoliko vidite nekog u vašem kraju da je bez krova nad glavom, dakle, obavezno ga uputite na ovu adresu, jer svakako neće biti vraćen s obzirom na to da su obezbeđeni i dodatni ležajevi, pored toga što je popunjen maksimalan kapacitet. Hvala ti, Teodora.